到了26，原来。到2026年必须完成这个项目。我们按照这个计划，按照我们业主给我们的要求，正在按这个目标去努力。Na mi na osnovu zahteva investitora i predsjednika ćemo svakako odraditi prema dogovoru u odnosu na tada. Ja mislim da vi to možete brže, dakle da do kraja 25. završite. 对，我们会加速。Ubrzo ćemo se svakako. Mora da dovedete više radnika, ovde je ekspropriacija 90% rešena. Čili je bišu jo kondo da gore, ima čili da džendi iđen čabu do da učuli. Se, se, lao te iji, ome je hodo da djense šuka, raho lao te iji, da je se ome zom djen, ome djenjen bu, hajo jezu, ga ome tifu da jao ću. Naravno, lao te jedan je i ishodovana i građevinska dozvola, tako da svakako ćemo na osnovu zahteva investitora, ministarstva i predsednika završiti u dogovorenom periodu. Lot 1 nam je prioritet da se u što kraćem periodu pusti u saobraćaj. A lot 1 je nešto veći od druga dva. Svi su slični, 21-22 km. Kad bi ono trebalo bude? Do kraja 25. Dakle, za 2,5 godine imat ćete, stizat ćemo Beograd, gradište za... Sati 5, sati 10, Beograd, Golubac, sati 20. I to lagane vožnje, sve autoputem ili brzom saobraćajnicom. Tako da ceo istok dobija tada na vrednosti, onda ćemo početi da razmišljamo da ugovaramo nastavak. Dakle, Golubac, Milanovac, Donji Milanovac, dakle i Brza Palanka. Brza Palanke se račva levo, odnosno severno ka Kladovu i južno ka Negotinu. Time smo... Čitav severni deo istoka Srbije povezani sa Beogradom, Novim Sadom i najrazvijenijim delovima naše zemlje. Tako da to je velika stvar. Mi smo do sada već uplatili, time ispravio ako grešim, 130 i nešto miliona evra. Već smo uplatili, dakle, i finansiramo i... Ovde ekspropriacija ima problema u Ćirikovcu, probajte s ljudima da se dogovorite, da završite to. A sve drugo, skoro da nema problema. Skoro da nema problema. Naši kineski prijatelji će to da ubrzaju i... Kažu da je ovaj Dunavski koridor ključ razvoja Braničevskog okruga, možemo tako da kažemo? Pa i Braničevskog, ali ne samo Braničevskog okruga, ovo je... Ovo će biti veoma značajno i za Podunavski okrug, dakle za Smederevo, ali od posebnog značaja za Borski okrug, za Kladovo i Negotin kasnije, tako da i to su nam okruzi odakle nam je najveći broj ljudi odlazi u inostranstvo. I sad kad imate i Italiju, Francusku, i Austriju, i Švajcarsku, i Nemačku, i sad kad tamo imate povećanje troškova, kada dobar deo ljudi razmišlja o povratku u zemlju, ovo je jedan od uslova. Mi kada smo radili put od Krepoljina do Žagubice i od Petrovca do Krepoljina, kao što sada radimo most, to je nešto južnije od ove saobraćajnice, ali takođe spajana sa Homoljem, srcem Homolja i istokom Srbije, razmišljali smo upravo o tim ljudima, da oni vide ovde da uz manje troškove, a svakako uz veća primanja i posao koji uvek mogu da nađu, da to bude otvorena pozivnica za njih da se vrate u našu zemlju. U ostalom, ne zaboravite da to što nismo imali manje dece, već nešto više u prethodnoj, u 22. nego u 21. posebno prvorođene dece, suštine u tome da imamo manji odliv stanovništva. Dakle, u sve naše mere, to je u redu, ali imamo manji odliv stanovništva. I ako pogledate broj novorođene dece u Srbiji 62.700, što je užasno malo, malo, nedovoljno i morat ćemo mnogo da radimo to povećamo. Ali u odnosu na recimo Bugarsku sa 53.000, a koja formalno ne bi trebalo da ima manji broj stanovnika nego Srbija, ali jasno vam je da su kod njih migratorna kretanja mnogo veća ka spolja. Hrvatsku koja ima samo 33.000, ako poredite čak i zvanični broj stanovnika, to nije 2:1 ili skoro 2:1 kao što je u broju novorođene dece. Tako da slično je i sa Albanijom, čak i sa Crnom Gorom, zbog ogromnih odliva iz njihovih zemalja u inostranstvo. Tako da to su stvari koje su za nas važne. Ovo sve ima smisla da sačuvamo Srbiju, da je unapredimo, da imamo više dece i da nam zemlja napreduje. Pomenuli Đerdapski koridor, kada bi tu mogli da počnu raditi? Koji koridor? Đerdapski, ako se ne varam, sve koji se podvezaju. Plan je napravljen.
samo para još da nađemo. Kako je izrada projekta tehničke dokumentacije? Dobro je da po prvi put počinjemo da radimo, da se radi i za Karađorđe. Do kraja godine će predsjedniče biti gotov i da projekat sa osvodim. Radimo projekte, dakle. Pitanje je novca. Ne smete da ugrozite plan sa MMF-om, sve teže pronalazite finansiranje. Tako da i ono što finansiramo, uglavnom, ne računajući dogovore koje imamo sa kineskim kompanijama i ovo što radimo sa Amerikancima na Bechtelu, sa i Bechtelom i Jenkom na Moravskom koridoru, sve je teže naći finansiranje, ali zato se sve više oslanjamo na budžet, na sopstvene snage, ali za to je potrebno pronaćemo novac. Tako da ja obećam da će to da bude za godinu dana, će krene se radi, ne mogu. Imamo mnogo toga što radimo u ovom trenutku i ako pogledate, bukvalno cijela Srbija je gradilište i da radimo mi to, krvotok Srbije izgledaće drugačije, cela zemlja izgledaće drugačije. Ne zaboravite da moramo krenemo, radimo Smajli gore od Bačkog Brega preko Sombora, Vrbasa, Srbobrana, Bečeja, Novog Bečeja, Kikinde, pa da li će onako ili Srpska Crnja, vidjet ćemo, tu sad postoje dve ideje. Eto, to je to, tako da ima mnogo toga što još mora da se radi. Jel vi završavate ovaj projekat Beograd za Ninjanin? Beograd za Ninjanin, samo da je Zindan za mene. Sada je od Beograd za Ninjanin, ovaj deo da je učinjen, sada je učinjen. Sada je učinjen koji sam zaboravio. Sada je učinjen koji sam Kada je u pitanju projekat Beograd Zrenjanin, onda smo tu radili idejni projekat za prvi deo, dakle autoput od Beograda do Zrenjanina, i već smo donekle počeli razgovore sa Ministarstvom građevine, sa gospodinom Vesićem na temu razvoja tog projekta. Na temu koju, izvinite? Na temu koju vi ste rekli? Počeli razgovor, na koju temu? Na temu razvijanja projekta i ugovora. Aj, vi završavate taj idejni projekat i malo dalje od... Čubušađi i Piđu Vanča. Početka, i da ne dođe taj projekat do Padinske skele, nego da dođe do Zrenjanina. Čekaj, samo Piđu da od Zele i Vanča. Nema problema, dakle, sve idejni projekat od Beograda do Zrenjanina je završen. I preda treba bez... Sad je završen, dobro. Velike borove, 354 metara dugačak most. Najhitnije je da završemo levi most što pre, da bi mogli da počnemo da radimo rekonstrukciju desnog mosta. Ministar, ja smo sada razgovarali sa izvođačem. Do kraja 25. godine, kao što ste rekli, se završi ceo projekat. A u trećem kvartalu sledeće godine bi moglo da se pusti u saobraćaj otprilike nekih 14 km, što bi definitivno pokrilo ovaj početak obilaznice oko Požarevca. I do kraja godine od Kumana do Radoševca nekih 15 km, što bi predstavljeno neko već četvrte. Sledeće godine to su preuze da obećamo. Imamo karte Volksa. Da, pošto bi sad teretni saobraćaj ušao u Golubac, sam i kroz drugu fazu projekta imao obilaznicu da im uradim. Pogledaj se samo nešto. Ovaj deo puta preko Majlovca ima to polovnik, ono bi sad najoštećenije, tako. Govorim o normalnom regionu. Da, pa da, tu je okej. Okay. Vi ste na postojeću... Pitam na postojeću, gde je najlošije sad? Najlošiji tu... Zbog postolca, vjerovatno zbog kamiona. I ovde. I ovaj deo je najlošiji. Dobro, to ćemo prvo da završimo. Ovo je zbog postolca i kamiona, trpi ovog drugi bereda. On je u strašno lošem stanju. Dakle, ono na što sam napisao, što smo počeli. Ali to je ovo prema Drmnu što ide. Da. Bubušinac, Pjurevac, Bradarac, objekt teko Kostolac, i onda imamo ram Rečica, znači do ramske trpe. Koliko to para koji će? Mi smo oko neki, oko 400 miliona od prilike. 430 miliona, vidio sam, znači da se ja setim.
Inače, predsjedniče, jako oštećen put, hiljade ljudi prolazi tim putem, Viminaciju nam je isto tu, to nam je oko 400 miliona dinara, da. To nam je veza... Pa i ovo što smo počeli da radimo Jarmenovci, Plandišta, morat ćemo da radimo i prema Janošiku i Lokvama gore, neće ispadne manje od 2,5 miliona evra, govorim ti za Južni Banat. Glavno, predsjedniče, tu je potrebno rehabilitacija. Ne, znam. Rehabilitacija za sporedni put 4 miliona evra. Rehabilitacija, sve vam je rehabilitacija. Vesić, treba da vidimo šta ćemo postaviti zbog Male Krsne i zbog pruge same Beograd-Niš, to je dobra prilika za logistički centar i to bi dosta značilo i, i Požarevcu i... To ću da vam pokažem. Imamo, znači, mi smo ovu prugu rekonstruisali. Znači, ovde ova pruga, znači, od Male Krsne do Požarevca je ušla sada u program, ubacili smo u TENT, znači, sistem evropskih pruga i možemo da povlačimo grantove za nju. Znači, do Požarevca i sve do Majdanpeka. To znači da će čekamo još 10 godina. Ali da, možemo, da, ali znam. Radimo projekat. Znači, imamo to urađeno do Male Krsne. Sada vi radite projekat, pa ćemo projekat. Da vidimo. I to znači da sutra vezujemo i Bor, što je najvažnije. Da. I sa Bugarima razgovaramo ovde da se odvidi na vežu oni za Negotin i za Zaječar. Da, tu imamo još jednu vezu sa njim. To je za Bor još jednu vezu. Ekscelencija, ste vi zadovoljni? Ste vi zadovoljni kako ovo teče? Mi smo, ekscelencija, od kada ste vi u Srbiji najviše puteva uradili. Tako da i kad odete, ja nikad nisam zadovoljan. I uvek može i mora bolje. Kada pogledam rezultat, onda i kada to poredim sa kim hoćete, onda čovjek ne može da ne bude zadovoljan, ali to mora bude bolje. I ovih 453 vanparnična postupka mogli smo da izbjegnemo većom marljivošću, predanošću, ali ovde je to još i dobro. Na nekim drugim lokacijama u Srbiji sve teško. Postaje nemoguće graditi ni autoputeve, ni pruge, ni nemate kamenolome, jer svi imaju svoje lične interese, onda u svemu tome, kada do toga dođete, onda vidite i da deo službi od veštaka do sudova ne funkcioniše uvek sjajno i sve tako. I sve tako. Tako da je borba za svaki metar, borba za svaki kilometar. I dok mi sedimo u rasklađenim kancelarijama sad ili toplim kancelarijama zimi, ovi ljudi rade danonoćno i uspevamo da gradimo zemlju. Ali nam je mnogo važno da podignemo istok Srbije, jer istok Srbije nam je najprazniji, demografski najprazniji, najmanje ljudi živi i važno da je, a veličanstven, prelep je deo Srbije. I zato je važno da deo ljudi pokušamo da vratimo s polja. Mnogo važno. Time ćemo da obezbedimo i više dece u budućnosti, i punije kuće, i srećnija domaćinstva, i ljude, i to je, verujem, mnogo bitno. Gde je Milić? Koliko ti treba, šta ti treba od Rama? Koji je to put? To radimo šetnu bicikličku stazu od Rama do Zatelja i na jesen. Koliko je to? 10 km. 10 km. Da, to je dalo. To je tačno jezero Ram, u stvari. Ne, to je Ram od Tvrđave do Zatonja, a posle ima urađen put do jezera. Aha, i na jesen, znači duže je u stvari od jezera do Rama. Da. I na, i na jesen planiramo da, da spojimo Gradišta do Vinaca i da to bude od Rama praktično do, do Golubca, a preko ide do Bele Crkve. Nebojša, koliko košta ova šetno-biciklistička staza? Goluba, Stari Grad. Da, da. Negde oko 4,3 miliona evra. Ima nešto manje od 4 miliona evra negde. To je projektovana cena, možda će da bude na... možda će da bude samo više. Više ne verujem. Nema u Golubcu više. Ne znam, gledao sam kroz ono što smo obnavljali sa Evropljanima. Sve ispalo više. Oko Starog Grada. A to je ovo što je bilo i nismo mi gazdovali. A niste vi, da? Nismo mi gazdovali. Znam, ja sam samo vidio pare. A Marina? Marina je 2,2. A šta ti je važnije, Marina ili šetno-biciklistička staza? Pa važnija mi je šetna staza, da spojimo gradsko jezero. Ono što je skuplje, naravno. Ne zato što je skuplje, nego zato što je stvarno važno. Dobro, kod mene kreće Marina. Ali ako ne može... Razumeo sam. Marina kreće kod mene da se radi sad krajem jula. Tu je ministarstvo turizma. Ti moraš da viš kako Ram da iskoristiš bolje. Mnogi ljudi koji dolaze na Srebrno jezero i ne znaju za Ram.
Imamo preko 60.000 posetilaca je bilo. Mora bude preko 300.000, Ram je prelep. A ta je cijela teritorija, Ram, Biminacijum, Ljubičevo, jezero, Golubac. Stvari sve mora da se uvaši. Da, da, i to čak ja ideja moja bila da napravim možda jednu turističku organizaciju. Gde je Safet? Safete, sreo sam ženu, neko Dragana se zove, u kabinetu Karla Nehamera. Već 20 godina je u Beču, 20 godina je sa njim iz Krupajskog Urala. Eto. Ja kažem, nevjerovatno da bude žena u kabinetu austrijskog kancelara iz Krupajskog Urala. Da. Ali zna da smo radili tamo puteve i od Sige, Blaznik i prema Milanovac tamo. Blizne, sad se 10 km radi i spajamo se sa opštinom Despotovac od Krupajskog Vrela do Ulaza. Pričali smo o tome i o Despotovcu. Da. 6 km ostaje samo da se poveže iz pravca Despotovca. I koliko pare treba? To moramo sa Drobnjakom da vidimo. A ja bi znam... Ja ću sada ti kažem, znam po Jermenovci ovo. Koliko ima kilometara Jermenovci Plandišta? 12. Ovo ne može bez 130 miliona, teži teren. Što će reći milijon, ma milijon i 200 hiljada, milijon i 200, možda i milijon i 300 hiljada evra. Dobro. Znam, nego što njima uvek treba ono što stanovništvo odmah vidi. Ni hao, dobar dan, drago mi je da vas vidim. Dobar dan, ljudi, dobar dan svima. Dobar dan. Kako ide posao? Ajde da pitate samo. Da pitate ljude kako im ide posao. Evo ne. Još kineski nisam naučio, odlično napredujem, dve reči znam. Pitajte ih kako ide posao, jesu zadovoljni, su umorni. Ni men de guzo mai, ni men lei ma, ni men jue de zemea. Eho. Odlično je. Dobro je. Ni men lei ma. Oni će pre da nauče srpski, nego ja treću reč kinesku. Jel vas vole ljudi ovde? Naši prijatelji Srbi su nam pružili veliku dobrodošlicu ovde. I mi volimo našu kinesku braću. Srećan rad vam, želim i sve najbolje vama. Hvala. Hvala vama, bolje vas našao. Znači, ovo nam je iz pravca Ljubičeva ka Požarevcu. Ovo je most. Pa dobro, to je za najveći ljudi, evo ljudi najvažnije, da ljudi mogu da idu ovamo ka Kučevu i Petrovcu i tako dalje, da ne moraju da idu na gradište Golubac. Novo mosto, pa što stavimo ono 6 meseca, ali to možemo da pravimo most u poluprofilu. I nećemo izgraditi drugi most na početku trase preko železničkog pruge, Bogu Popana sa železnicom, to će malo... To će malo, ali ima veze, bez toga možemo. I oko Golubca ćemo morati mobilu, da se to ne deo iz druga faza, da mi izvučemo, da ne napustimo kamionike iz Golubca. Vi moji kineski prijatelji, samo da pojačate broj ljudi ovde. Ovde imate od 68 km, imate 60, 61 km čisto da radite, molim vas povećate broj ljudi. Ako to mogu da vam zamo. Danas imate 375 ljudi ovde na trasi, molim da bude mnogo više. Nimen džinje od 300, što pre završite, dobit ćete neki drugi posao. Ne možete da dobijete 5 poslova u isto vreme. A ljudi ovde željno čekaju u Braničevskom okrugu da se ovo uradi. Gospodine predsedniče, dakle, budite bez brige, mi smo malo čas razgovarali sa gospodinom Vesićem i gospodinom Antićem, kao i sa ekscelencijom, tako da u narednih 15 dana mi ćemo svakako pojačati broj radne snage i bit ćete vam za. Hvala. Nalazimo se na deonici puta od petlje autoputa ka Požarevcu, prema Požarevcu, Velikom Gradištu i Golubcu. Ukupna dužina je 68 km, podeljena je u tri lota, u tri deonice koje su slične veličine, 20
i 3, 24, 22 i 22 kilometra i na njima radi kineska kompanija Shandong. S naše strane su zaduženi koridori Srbije i verujem da će otvaranje ove saobraćajnice za nešto više od dve godine značiti put u budućnost za ceo istok Srbije ili severoistok centralne Srbije i nije njena ekscelencija Chen Bo, koje želim posebno da se zahvalim, pogrešila kada je rekla da povezuje najlepše krajeve jugoistočne Evrope. Tačno je, teško je naći lepše krajeve i u Srbiji, ali boga mi i u okolnim zemljama od onih do kojih ovom brzom saobraćajnicom stižemo. I još mnogo infrastrukturnih radova moramo da napravimo, dakle i u samom gradištu, i u Golubcu od marine, šetno-biciklističkih staza i daljem povećanju turističke ponude i za tvrđavu Ram koja se nalazi na teritoriji opštine Gradište. Tu je Dunav najširija, da je sa obe strane kao more, da je sa obe strane Srbija, sa druge strane Banat i Bela Crkva, za one koji ne znaju. U daljem delu je Rumunija sa druge strane, jedino baš kod Rama, gde je tvrđava genijalno svojevremeno postavljena, je Srbija sa obe strane i prelepo je to videti. I pozivam sve ljude da posete, naravno, i Golubac i Ram, da odu i do Kladova, do Fetislama, između imaju i Lepenski vir, Tabulu Trajano, dakle, i Viminacijum u Kostolcu, dakle, mnogo toga može da se vidi, rekao bih, prava istorijska baština u ovom delu naše zemlje. Ja sam s pažnjom slušao ono što je govorio gospodin Erdogan, posebno ono što je govorio gospodin Bećirović, naravno i Milatović. I po svemu tome ste mogli da vidite kolika je površnost kod svih nas u Srbiji, od političkih aktera pre svega, da se ne naljutite sasvim delimično i u vašoj branši, ne računajući dobra zapažanja koje sam video u, ili nekakva zapažanja dobra, ocene i procene, kako god, u vašem mediju, u, mislim, gospođe Dragane, nemojte me držati za reč kako se zove, u Srpskom telegrafu i u Novostima, nigde više nisam ni video da je neko zapazio nešto. Iako je to od životnog značaja za našu zemlju, za naš narod. Mnogo je komplikovanije i potreban je dublji i ozbiljniji odgovor i analiza od kvalifikacija koje bih mogao da uputim da bi neko bio zadovoljan. Tako da ja ću najverovatnije sutra uveče ili preko sutra dati svoj puni odgovor. Ono što je za nas važno, to je da mi ne želimo da pretimo nikome, za razliku od nekih koji indirektno ili posredno, kako hoćete, prete nama. Mi želimo sa Bošnjacima da živimo u miru, u slozi i ovde u Srbiji i na Balkanu celom. Ali ću spremiti temeljan odgovor na više pitanja i podpitanja na koje odgovore sam davao član predsedništva i sa tim ću temeljno upoznati našu javnost. Ova brza saobraćajnica povezuje najlepše krajeve u istočnoj Evropi i Srbije. I kako danas baš mi je drago da vidimo da što projekat dobro napreduje i želim da će ovaj projekat biti uspešno izgrađen u predviđenom roku i da će doneti nove mogućnosti za turizam i za ekonomski rast Srbije. Nema dileme da će američki Fed povećati kamatne stope i to verovatno najverovatnije dva puta još tokom ove godine. Eksplicitno je to najavio predsednik Feda, a kada se uoči diskusija pojedinih članova odbora guvernera, za mene opet nikakva dilema nije da većina za sada inklinira ka tome da će to povećanje verovatno biti nastavljeno i 2024.
2004. godine iz vrlo jednostavnog razloga što priznaju da su centralni bankari praktično potpuno omanuli tretirajući inflaciju kao privremen fenomen pre dve godine, a u stvari ispostavilo se da su fundamentalni uzroci isplivali na površinu koji su, znate, bili vidni, uključujući ono što je bilo nevezano za pređašnju monetarnu istoriju, a to je tako kvantitativne olakšice, čitaju zagradi enormno štampanje novca, samo tokom pandemije Fed je povećao svoju bilansnu sumu za dva puta. Tako da dileme za mene tu nema, tržišni akteri očigledno su omanuli svojim očekivanjima, jer mnogi su prognozirali da će kamatne stope početi da padaju praktično ove godine, to se neće desiti. ECB kasni u normalizaciji monetarne politike, oni su došli sada u situaciju iznuđenu, ja bih rekao, ako pogledamo poslednje podatke, to je da inflacija praktično u eurozoni je 6%, možemo reći, ali problem je što imamo zemlje gde je praktično maltene blisko deflaciji, tako da je to potpuno heterodakan, možemo reći, područje. Vrlo je teško ECB-u da, znate, vodi koherentnu monetarnu politiku, ali za nas ovde je ključno, mislim, gospodin Ćulibrk, da je neminovno očekivati povećanje ključne kamatne stope ECB-a. Razlog je jednostavan, jer ja posmatram šta analitičari Bundesbanke tvrde da praktično ni 2025. nema šansi da se inflacija vrati u ciljani nivo od 2%, pri čemu za ovo javljanje samo da vam kažem da se ozbiljno preispituje koncept targetirane ili ciljane inflacije kao nešto što je vreme potpuno pregazilo u kontekstu svega ovo što ste vi rekli i perverznih reakcija tržišnih igrača. Ekonomija često ponekad liči na medicinu. Imate bolest, u ovom slučaju inflaciju, i obično, to je školski, verujem da će se moj kolega profesor Đukić složiti sa mnom, to već student druge ili treće godine poslovne škole ili ekonomskog fakulteta nauči da klasična mera kada imate inflaciju jeste povećanje kamatnih stopa. Dakle, imate bolest, imate lek. Međutim, znate u medicini da ako previše forsirate neki lek, to može da dovede do kontraindikacije. Tako da je... I onda se treba savjet sa lekarom ili farmaceutom. Upravo tako, sad to piše na receptu svakog leka. Prema tome, preveliko povećanje kamatnih stopa ima za posledicu da novac kao roba postaje skuplji. Kada novac kao roba postaje skuplji, oni koji se zadužuju, naravno, delovanje zakona ponude i tražnje, tražnja pada, znači manje se uzimaju krediti, manje se emituju obveznice u nekom segmentu i to može kasnije da utiče na probleme u finansiranju privrede. Problemi u finansiranju mogu da dovedu do usporenijeg privrednog rasta, što u nekom dugome roku vodi ka recesiji. To je nešto, Đorđe jako lepo rekao, vezano za aktuelne dileme u Fedu, ali isto tako vođene su rasprave i ono što ja naročito cenim danas jeste da smo se mi ovde okupili da u jednoj aktuelnoj grupi pitanja razgovaram, što baš i nije tako često kod nas. Upravo se razgovaralo na tu temu šta ako nastavimo da povećamo kamatne stope, jer povećavanje kamatnih stopa imaju svoju kontraindikaciju, a ona se upravo svodi u tome da u dugome roku to ne može da bude previše održiva mera, jer dovodi do usporavanja privrednog rasta. Što se tiče inflacije, ona stvarno sada manji strah, vidimo da investitori u Evropi strahuju od obveznice i nekih drugih stvari, ali inflacija je i dalje u centru razmišljanja svih centralnih banaka, od toga ne može da se pobegne i oni će nastaviti. I pored toga što je rekao profesor Đukić, zaista se razmišlja o tome da li je taj koridor od 2% nešto što centralne banke treba da postignu, da li nije to možda podložno sad promenama, to ćemo tek vidjeti, to su spore birokratske promene. Ali za sada ovako u ovom stanju koje vidimo na tržištu, inflacija je i dalje glavna borba svih centralnih banaka. Ja samo da vam pomenem da Nemačka je, to što je i rekao profesor Đukić, jedan od naših najvećih ekonomskih partnera, pa ćemo mi tu videti mnogo nevolja, upravo zbog toga što mnogo sarađujemo sa njima u proteklih 10 godina, 2,2 milijarde stiglo nama od Nemačke. Znam da su, to je preko stotinu, oko 130 firmi ovde njihovih posluje, a ono što mi dobijamo sada kao poslednje naznake usporava industrijska proizvodnja ponovo u Nemačkoj, dva kvartala je bila tehnička recesija
I ono što ekonomisti kažu, ako se bude ponovilo u trećem kvartalu ove godine, to će biti prvi put od 2008. da Nemačka prolazi kroz tako nešto. Znači, treći kvartal koji će da produbi tu recesiju. Nisu prognoze ružičaste, svi očekuju da će se to desiti, taj pad i ovog kvartala u Nemačkoj, zbog mnogo naznaka. Znači, kod nas je malo drugačija struktura u odnosu na ove najveće pokazatelje koje gledamo, veliki udeo je hrane koja je jako volatilna, za razliku recimo kada Amerikanci komentarišu zašto je inflacija više ili niža, da li su polovni automobili, cene polovnih automobila niže ili više u tom periodu, da li je shelter, što oni zovu, znači što mi kažemo stanovanje, drugačije, to su neke stvari koje su imanentne načinu života, tamo samim tim pokazatelj drugačiji. Uzroci su verovatno sigurno isti kao i svuda. I ono što bih ja rekao, nažalost, sa tim efektom gde je kod nas veći udeo te hrane koja je volatilna i koje svi znamo da su hrane, energija, glavni driveri bili raste inflaciju u posljednjem periodu, nažalost onda ide taj follow-on efekt na core inflaciju, na sve ostalo gde je svako pokušao da nađe svoje mesto pod suncem tako što će malo podići cene, pa tako imamo, barem evo ja imam lični utisak da su ponekad neke cene više neopravdano, ali s druge strane ne možete zameriti prodavcu, proizvođaču da, što se kaže, ne želi da, time da zadrži, odnosno da zaštiti svoju marginu ili već kako to ide. Tako da hoće potrajati, evo par puta je pomenuto, mislim da je danas isto se očekuje, Novi Zeland je zadržao kamatnu stopu, Kanada će najverovatnije da poveća, to je kao mali uvod u Fed i u ECB što nas čeka. Meni je izuzetno drago što evo večeras Loznica, otvarajući jedan već sada tradicionalan festival Lila Lo, ima u gostima naše prijatelje, dakle predstavnike Turističke organizacije Srbije na čelu sa direktorkom, dakle predstavnike Agencije za bezbednost saobraćaja na čelu sa vršiocem dužnosti direktora. I evo, mi smo ovde da večeras sa jedne strane doživimo nešto što je od davnina prisutno kod nas u Srbiji, a što se evo u svim ovim godinama iza nas sačuvalo i u jednoj urbanoj gradskoj sredini. Reč je o lilanju. Pre nego što krene i sama manifestacija i sami festival i dani, mi danas koristimo priliku, dakle, moji gosti i ja, da promovišemo bezbednost u saobraćaju, odnosno da skrenemo pažnju koliko je važno da se odgovorno ponašamo u saobraćaju. Dakle, kao što ovde piše, vozi odmoran i kako je to lepo direktorka rekla, i upoznaj svoju otadžbinu, svoju Srbiju. Mislim da je to jedan divan slogan, jedna divna poruka koju večeras svi zajedno šaljemo. Sa druge strane, kroz festival Lila Lo, mi ne samo da osvežavamo i negujemo jedno bogato kulturno-istorijsko nasleđe ne samo Loznice, nego čitave naše zemlje, ali posebno i običaje koji su eto odoleli svim urbanim iskušenjima. Dakle, i rekao bih da oni na najbolji način govore o nama, o našim korenima. I to je jako važno jer je to simbol zajedništva, simbol radosti, simbol druženja. Ono što ćemo se, uveren sam, složiti jeste naša nasušna potreba da u miru, u slozi, zajedno živimo, uvažavajući međusobne razlike, boreći se za iste vrednosti, boreći se za bolji život, dakle, boreći se da nove, mlade generacije imaju bolje uslove nego što to imamo mi. Još jednom izražavam ogromnu zahvalnost svim gostima, predstavnicima medija kojih je večeras jako puno i naravno pozdravljam sve svoje sugrađane i sve naše drage goste sa željom da se, pre svega mislim na goste, ovih narednih dana
u Loznici osjećaju kao u svom gradu, kao kod svoje kuće. Našu kampanju Vozi odmoran takođe kao partneri podržavaju i Ministarstvo unutrašnjih poslova, Putevi Srbije, Eko Srbija. Ono što je veoma bitno i naša zajednička poruka i aktivnost sa Turističkom organizacijom Srbije jeste da obiđemo turističke centre u Srbiji, da razgovaramo sa našim građanima tamo gde se oni najviše okupljaju, gde najviše provode svoje vreme u toku godišnjih odmora i da im skrenemo pažnju na bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Naša kampanja Vozi odmoran je namenjena svim građanima Republike Srbije koji idu na duga putovanja. Kao što sam naziv kaže, Vozi odmoran, na svaka dva sata napravi pauzu, to jeste naša najveća glavna poruka u okviru kampanje, da se dobro pripremimo za ta duga putovanja, apelujemo na sve građane da pre puta dobro isplaniraju rutu kuda će da putuju, na koji način, gde će da prave zaista i te pauze i da provere svoje automobile pre samog putovanja kako bi automobili bili pouzdani, kako bi taj odmor zaista i bio odmor i na bezbedan i miran način se vratili. Još jednom se zahvalim svim partnerima i turističkoj organizaciji. Danas smo ovde u Loznici na ovoj divnoj manifestaciji. Danas ovde iz Loznice pokrećemo kampanju zajedno sa turističkom organizacijom, jer hoćemo sa našim građanima da razgovaramo na prvom mestu i da skrenemo pažnju o bezbednom učestvovanju u saobraćaju. Ono što će imati priliku danas ovde svi posetioci u Loznici jeste da prođu simulatore upotrebe sigurnosnog pojasa. U Republici Srbiji 85% građana upotrebljava sigurnosni pojas kada govorimo o prednjem sedištu. Na zadnjoj klupi, koja je takođe zakonska obaveza da se vezuje sigurnosni pojas, tek 20%, svaki peti putnik vezuje sigurnosni pojas u zadnjoj klupi. To je ono što je veliki problem i to je ono što hoćemo posebno da skrenemo pažnju svima, da je sigurnosni pojas obavezno vezivanje kako na prednjoj, tako i na zadnjoj klupi, da pozovemo sve da vezuju sigurnosni pojas prvenstveno iz razloga što je uloga sigurnosnog pojasa da zaštiti i vozača i putnike u slučaju saobraćaja nezgode, a svi danas ovde posetioci u Loznici će imati priliku da prođu kroz simulaciju upotrebe sigurnosnog pojasa, simulaciju prevrtanja automobila i čeonog sudara i da dožive kako taj sigurnosni pojas njih zaista štiti u slučaju saobraćaja nezgode. Što se tiče statistike, od početka ove godine imamo smanjenje stradanja, smrtnog stradanja u saobraćajnim nezgodama. 26 osoba je manje poginulo nego za isti period prošle godine. Imamo preko 1000 manje povređenih u saobraćajnim nezgodama, to je ono što je dobro, to je ono što nas ohrabruje, ali se ne mirimo dok jedan život se gubi u saobraćajnim nezgodama. Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa svojim partnerima kroz viziju nula stradanja u saobraćajnim nezgodama želi da dostigne tu viziju, da nemamo stradanja i povređivanja u saobraćajnim nezgodama i upravo je ovakva aktivnost koju danas provodimo ovde u Loznici jedna od stvari kojom hoćemo da skrenemo pažnju svim učesnicima u saobraćaju o rizicima, o tome kako određeni sistemi utiču i doprinose na zdravlje ljudi, da se pojas ne vezuje zbog toga da li će neko ih kazniti ili ih neće kazniti, već zbog toga što sigurnosni pojas štiti zdravlje i štiti život u slučaju saobraćaja nezgode. Javno preduzeće Putevi Srbije počeo rehabilitaciju skoro 5 km puta od Malog Iđoša preko Lovćena do Feketića, koji se inače nalazi na deonici Feketić-Bačka Topola-Feketić-Srbobran. Ova deonica je bila veoma u lošem stanju i građani su se žalili kako zaista već više desetina godina nikada nije dobro ni održavana, a boga mi nije ni popravljena. Tako da ćemo sada završiti ovih skoro 5 km do početka avgusta, a potom ćemo sledeće godine raditi 10 km od Feketića do samog Vrbasa, kao što ćemo krenuti naredni godinu rehabilitaciju od Malog Iđoša pa sve prema Bačkoj Topoli. Ono što je važno i što građani treba da znaju kad je Srbobran u pitanju, Srbobran je vojvođanska opština koja će biti na dva autoputa, jer osim jednog autoputa pored koga se nalaze, oni će imati veoma brzo sa južne strane, sa donje strane Srbobrana, počet će da se gradi i Smajlis saobraćajnica koja je od Sombora do Kikinde. Tako da
pozicija same ove opštine će biti možda najbolje u čitavoj Vojvodini, što će sigurno omogućiti da imaju više radnih mesta i da naprosto ljudi mogu da žive bolje. Pored toga oni se nalaze na brzoj pruzi, a i sama industrijska zona koja se radi u Vrbasu njima omogućava da ovde dođe više fabrika i da mogu da žive bolje. Na ovaj način pokazujemo da nam nisu samo važni autoputevi i brze saobraćajnice, da su nam važne i ove lokalne saobraćajnice, jer one poboljšavaju kvalitet života ljudi. I naravno ono što želim da kažem, to će se desiti i ovde, kao što se događa na svim saobraćajnicama koje rade putevi Srbije, gde god imamo pešački prelaz, pošto su ovo uglavnom saobraćajnice koje povezuju naseljena mesta, mi ćemo kao putevi Srbije postaviti semafor koji je solarni, znači ne treba mu priključenje na struju, koji ima treptuće žute svetlo, koji upozorava vozače da uspore, i ima svetlo koje osvetljava pešački prelaz tokom noći. To je naš poklon opštinama, opštine nastavljaju da održavaju te semafore, sad ćemo to gore uraditi u školi koja je ovde jedno 200 metara od nas u Malom Iđošu, koja nije dobro, koja nema tu vrstu zaštite, jer mislimo da deca, posebno deca, treba da budu zaštićena, kao i svi učesnici u saobraćaju. Tako da se trudimo ne samo da izgradnjom puteva, već i svim onim što pratite puteve, pokažemo da nam je kvalitet života ljudi na prvo mesto. I ovo je najbolja potvrda politika Aleksandra Vučića, to je politika izgradnje infrastrukture. Da se infrastruktura gradi, da se povezuju različiti krajevi Srbije, da svim krajima Srbije bude bolje. Moje reči su slabe za ovaj hram, pre svega i za današnji praznik, posvećen velikim apostolima. Nezahvalno je i nekorektno rangirati apostole Hristove, ali verovatno ako bi to smeli, ili se drznalo i učinimo, onda bi apostoli Petar i Pavle bili prvi među jednakima. Petar, koji je kao stena učvrstio veru Hristovu i crkvu Hristovu, i Pavle, čije, odnosno ime njegovo etimološki, znači mali, mali pred Bogom, pokazujući svu veličinu jednog čoveka, razumijevajući šta znači poslušnost, da poslušnost nije slabost, nego vrlina i snaga jednog čoveka. I naravno, vladi koji ovo priznanje koje ste dali ne samo meni, nego bi rekao većem broju ljudi koji su se sa mnom sabrali, organizovali da budu s braćo i sestre sa ove strane reke Dunava, što je prirodno, što je normalno, rekao bi pristojno, koje nosi naziv po velikom despotu Stefanu. Za one koji ne znaju, despot Stefan, dolazeći iz srpske Sparte, je vladao Sremom, poštovao Boga i živio za svoj narod. Po predanjima kažu da povremeno čudna svetlost obasija mošti svetog Stefana kao znak i poziv našem narodu da se okupi oko Hrista i u Hristu. Verujem da ćemo nastaviti zajedno da radimo sa svima vama na očuvanju našeg nacionalnog, kulturnog, političkog identiteta, što je ljudsko i prirodno pravo svakog naroda i svakog pojedinca, čuvajući individualna, ali i kolektivna prava. I svakako je vaša eparhija, preosvećeni vladiko, tu stup zajedništva i sabornosti, ali i vaša velika odgovornost, braći i sestre, koji ste birani od našeg naroda u ovom delu Hrvatske, da ga predstavljate i da mu budete odgovorni, da budete jedinstveni, složni, da poštujete Republiku Hrvatsku i naravno da volite svoju Srbiju. Svi vam čestitam ovaj veliki praznik i nadam se, vladiko, da ću biti dostojan ovog priznanja vaše pažnje.